sredstva u iznosu od 300 miliona eura jesu uzete kao kredit od strane Republike Srbije, od strane Svetske banke i Francuske razvojne agencije i razdeljene po nekom ključu za 145 lokalne samouprave. Pirotu je pripalo do 2,3 miliona, 2,2, ali ne u celosti, nije to grant koji se daje baš tako na trošenje, već u zavisnosti od spremnosti projektne dokumentacije i spremnosti samih lokalnih samouprava za implementaciju, odobravaće se projekti od strane implementacionog tela. Ono, sada odgovor na vaše pitanje, što je za nas važno, taj novac namenjen je putnoj infrastrukturi u urbanim područjima, dakle, saobraćajnice, ulice, trgovi, mostovi, pešački mostovi i tako dalje. Mi ćemo u skladu sa našim prioritetima koje imamo u gradu popunjavati projektnu dokumentaciju i već za neki dan i slati neke prve predloge. Da li Pirot ima određene projekte koji su spremni? Imamo, naravno. Međutim, ponovo trebamo da govorimo o prioritetima. Ja moram da kažem, mi smo veliki deo novca iz izvornog budžeta, iz rebalansa uložili u putnu infrastrukturu u ruralnim područjima. Radi se i radit će se u mnogim selima. Međutim, ovaj grant je namenjen za urbana područja i ljudi mogu očekivati da će se i Pirot i ostale lokalne samouprave poprilično izmeniti sa ovim novcem. Još mislim da je rano da pričamo o tome, zato što, kažem, još uvek trebamo da razgovaramo i sa našim kolegama iz javnih preduzeća, pre svega iz direkcije i naš odeljenje za urbanizam, da donesemo odluku šta će to biti rađeno. Do kada očekujete da neke od projekata počnu sa realizacijom, kraj godine, iduća godina? Realno, celokupni projekat traje od jula ove godine pa do 2027. ja mislim, ali naravno Pirot uopšte neće čekati. Ja mislim da bismo već prve rezultate našeg rada mogli da vidimo u sledećoj građevinskoj sezoni, a do tada nama odobre projekat, izvrše se javne nabavke, jer tu koordinira Ministarstvo saobraćaja i infrastrukture preko Ministarstva finansija, lokalne samouprave kao krajnji korisnik. Poprilično je složena celokupna procedura, ali sam siguran da će Pirot završiti svoj posao.